Dobro jutro ljudi i dobrodošli u još jedan novi vlog. Evo ja sam se ovog jutra lepo naspavala. Danas je utorak i predavanje imam tek oko 4 popodne. Evo sada je oko 10 i eto danas dok ne krenem tamo htjela sam da uradim nekoliko stvari ovdje što mogu po kući. Posle doručka htjela sam malo da očistim sobu pošto nisam jednom od kad sam došla, a ovdje sam recimo 10 dana. Ali uopšte nije izgledao da je prljavo jer ja uglavnom nisam po cijel dan ovdje. Ako su mi predavanja preko dana dođem kući tek oko 7-8 uveče ili dođem na kratko u sobu. Stvarno ne provodim ni mnogo vremena u sobi da bi je isprljala, ali ja tu imam malo prašine, vidim sad. Pa ću da očistim. Što je ovo treći vlog od kad sam došla u Veneciju? Za sad sam čula neke priče od drugih studenta koji su ovdje. Da postoji mogućnost da se selimo iz ovog doma. Ovdje možemo da ostanemo valjda do kraja ove godine. Pa posle u neki novi ili čak prije toga ukoliko budemo na nekoj listi za dom. Da mi je iskreno mnogo brzi da se selim i sve ove stvari opet da pakujem i da raspakujem. Jer to bi opakao prvi dan kad sam došla ovdje. Ove subote sam slavila i rođendan, tako da ako niste pogledali rođendanski vlog, on je izašao pre ovog videa pa možete i to pogledati. U nedelju sam se u stvari isto naspavala, juče ujutru sam išla da se vidim s jednom drugaricom sa glume, još se znamo, iz Srbije. Šaljem vam velike pozdrave iz Venecije, pa se čujemo kasnije, idem sad polako na doručak. Malo da vam pokažem kuhinju. Iskreno, jako je prljavo, tako da nećemo sada ulaziti u detalje, ali evo, na primjer, vidite ovaj rešo. Ljudi stvarno ne čiste za sobom, tako da ne znam šta da vam kažem. Uglavnom, da ne bih morala da koristim toster, koji je isto strašan. Ostavit ćemo to tu. Ja svako jutro sebi ovako stavim na moj tigalj koji sam donela iz Beograda, ovaj moj roze. Stavim tako hleb pa ga malo okrenem s jedne i druge strane da bude malo prepečen i topliji. Evo kao što vidite, bukvalno bude kao da sam ga malo onako ispekla u rijedni. Ovog jutra jedan proizvode iz Lidla i ok, italijansko mlijeko za kafu, ali evo, ovo mi je mama poslala skoro kada mi je slala zapravo moj stari laptop. Ovdje sam se ja smestila, tu se sada gore nalaze neke prazne kutije, uglavnom krpe, pasta i hleb. Ovdje dole mi se nalaze neke namirnice isto koje svakodnevno koristim, bilo da je to kafa, ovo ću danas pokušati da pravim za ručak pa ćemo da vidimo kakvo je. Krpe, sunđer, ovdje mi se nalaze musli i tu mi je kao escaj. Iza toga su sad čajevi, imam ove dva avokada koja i dalje nisam pojela, tako da ću to verovatno sutra nositi na fakultet. To su neke stvari koje sam tu ostavila i koje niko ni ne dira. Vidite, neki ljudi su to zakačili ovim za bicikle, ali stvarno mislim da ovdje niko ne uzima hranu od drugih. Imamo i ovu sobu sa frižiderima. Isto tu sam ostavila sad ove neke moje stvari. Naravno, ovaj paradajz za pastu, ajvar, džem i tako neke stvari bez kojih ne mogu da živim. Tu isto niko ništa ne dira, tako da je sve okej. Došlo je vrijeme da čistimo i sobu. Hvala Bogu pa imamo sve ovo već u domu, tako da možemo da koristimo. Ne moram da kupujem baš sada i metlu i sve živo. Prvo ću da očistim onda metlom i onda ću kasnije ovime da obrišem onako cijelo pod. Čisto malo da pokupim prašinu, sigurno ne može ni da bude idealno kada su nam i ova sredstva onako ograničena. Ne znam ni odakle da počnem. Gotovo čišćenje, iskreno zaboravila sam koliko volim da sređujem i da čistim stvari. Sad ću uzmem da editujem ovaj prethodni video pošto nisam ni počela to da radim. Opet neki avioni.
ovde. Kraj je super ispalo, dodala sam i malo parmezana, tako da je sada još lepše. Ovo je inače neka kesica iz Lidla, također mi je mama poslala iz Srbije, tako da može se naći i kod nas onda. I porcija je za dvoje, ali evo kao što vidite, uopšte nešto nije ni mnogo. Mislim, vidjet ću da li ću moći sad sve ovo da pojedem. To je to, ručak spreman. I evo me nazad nakon 2 dana, juče vam ništa nisam snimala zato što sam bila sa mojom grupom za projekat i radile smo ceo dan. Ujutro smo u stvari imale predavanje i onda smo od 1 do 5 radile neki zadatak. Bila smo zapravo kod ove jedne devojke u stanu, a ne na fakultetu, jer iako sam vam pričala da mi bukiramo svoje mesto i onda idemo prosto sa tim QR kodom ako ga imamo. Od ove nedelje su profesori napravili spisak za studio, tako da ne možete više da idete čak i kada imate QR kod. Zato smo juče bile online i zapravo i danas smo isto za studio online. Evo sad kad sam već pomenula studio, da vam kažem šta mi se to ne sviđa za početak. Ako ste me pratili još dok sam vam pokazivala sve u vezi sa osnovnim studijama u Beogradu, znate da smo mi uvek nekako projekat započinjali od analize lokacije i mnogo nekih analiza koje na kraju dovedu do tog početnog koncepta, početne ideje. Ovdje se to skroz radi na neki drugačiji način. Mi nijednom nismo kao analizirali lokaciju. I jeste da nam je lokacija u Njujorku, pa ne mogu ni da odem da fotografišem, da pogledam iz raznih uglova, ali ono što hoću da vam kažem je da nekako odmah smo upali u projekat, odmah smo upali u ideju, bez ikakve podloge. Mislim, ok, očigledno može da se radi i na ovaj način, ali eto, to je prosto skroz drugačije od onoga kako sam ja do sada radila. Možda oni to očekuju od nas da uradimo sami i da im ne prezentujemo, ali ja mislim da je to nekako ključno za početak i da treba prosto da popričamo i sa profesorima i asistentima o samim analizama. Tako da ne znam kako će ovaj projekat teći i šta će biti. Juče nam je stvarno bilo jako teško. Da, druga stvar koja mi se ne sviđa, u stvari ovo je prva što ću vam sad reći, je što nam daju kao zadatke koje su limitirani vremenom, ali ne u smislu uradite to do sutra kao što je bilo meni na starom fakultetu, nego na primjer evo imate sat i po vremena za 3 zadatka ili 2 sata za nešto što stvarno možda nije toliko moguće uspješno uraditi u 2 sata. Mi smo juče za ta 4 sata od 1 do 5 imale da uradimo kao master plan, da uradimo 2 preseka, stigle smo samo 1, zatim tu još neke dodatne priloge, ali sve je toliko stvarno skučeno u ta 4 sata. Sve bi to bilo ok da mi na primjer ako eto radimo od 1 do 5 da u 5 komentarišemo. Ne, to je bilo juče u 5 i oni danas to komentarišu od 9 do 12, tako da ne razumijem ni šta njima znači jer sigurno nisu gledali pre današnjeg časa to juče uveče, a nama bi značilo sigurno da smo imale možda još sat, 2, da to na tenane uradimo lepo, promišljeno. Ovako je sve nekako zbrzano i onda mi se malo ne sviđa to. Osjećam se kao da sam na nekom takmičenju, tako da eto, malo i negativnih strana ovdje, da ne može sve da je prelepo. Mada dobro, naravno, ne može to sad ništa da mi promeni nikakav utisak o fakultetu ili o Veneciji. Vidjet ćemo svakako na kraju kad završim, makar ovaj semestar, kakvi će mi biti utisci. Idem sad na brzinu nešto da završim, pa vam se javljam poslije. Malo sam se smrzla, tako da sam sad u džemperu. Išla sam do supermarketa i kupila neke stvari, uglavnom za ručak za narednih nekoliko dana. Za doručak i večeru se uvek snađem, imam ili ajvar ili džem, ili tako neke mazalice koje samo mogu da stavim prosto na hleb i da pojedem. Za ručak ili nisam kod kuće u tom periodu, ili uveče jedem to što je trebalo za ručak. Tako da sad sam pokušala da kupim malo zdravije neke stvari koje mogu da jedem za ručak. Uzela sam ovaj kao prepečeni hleb koji mogu da jedem za doručak ili za večeru i onda ne moram svaki put baš moj hleb da grejem. Tako da opet i na ovo mogu da namažem nešto ili da iseckam paradajz i tako već ću da smislim. Uzela sam malo voća, pošto baš i ne jedem voće ovih dana. Evo, uzela sam 3 banane. Zapravo jednu sam sada pojela. Imam i ove neke 3 jabuke i malo povrća. Uzela sam 1 tikvicu, 1 veliku kao žutu papriku. Uzela sam da probam ove neke rižoto iz kesice njihov.
ne znam da li sam u ovom vlogu ili u prethodnom pravila one neke rižoto iz Lidla i stvarno je bio dobar, ali previše je bilo ipak za jednom, tako da sam ga jela iz dva puta. I ovdje piše da su ovo dve porcije jer ima 175 grama, ali ovo je neki rižoto sa bundevom, tako da mi je zvučalo jako interesantno. Uzela sam ovaj tost hleb jer mi je ponestalo, onda sam opet uzela masline, mislim, ne mogu baš da odolim nekim stvarima, također i čips. Uzela sam još i ove špagete 500 grama, ovih nekoliko bataka, mada čini mi se da ih ima 2, 4, 6, što znači da ja to mogu da jedem 3 dana, ali pošto su u ovom pakovanju, nisam tačno sigurna da li će to baš sada da se kvari u frižideru ili ne. I uzela sam još ovaj deterđent za sudove, jer sam do sad koristila tu neki koji je bio, ali eto da imam i svoj. I jedan paket vode, tako da sam se malo isteglila s tim vodama jer je bilo preteško. Ali evo, ovo su sve neke stvari koje su mi potrebne ovih dana za jelo ili eto za prosto pranje sudova. Još jedna stvar koju sam zaboravila da vam pokažem je moj prvi rođendanski poklon u Veneciji. Pre neki dan sam bila sa drugom i drugaricom do neke biblioteke. Ta biblioteka je poznata ovdje u Veneciji, zove se Aqua Alta i uglavnom turisti idu tamo ili da se fotografišu ili ima zaista dosta nekih zanimljivih knjiga, ali na simpatičan način je uređena. Pokazat ću vam je u nekom vlogu, verovatno taj dan nisam ništa snimala kad sam išla s njima i bilo je već uveče. Ali definitivno sam tamo našla neke knjige koje mi se jako sviđaju i jedna od njih je bila Cats in Venice. Kad sam vidjela knjigu Mačke u Veneciji, odmah sam rekla ja ovo želim, moram da imam. Tako da sam kao htjela kad se vratim sljedeći put da je uzmem. I onda su me prijatelji iznenadili i kupili mi za rođendan, mislim dali su mi tek preključe, tako da kao izvinili su se što kasno. Ja rekao, ma preslatki stvarno nije ni trebalo, ali sada imam moju knjigu Cats in Venice. Pore u stvari što je, da kažemo, popisana svaka mačka iz Venecije, kako se zove, imate fotografiju tačno gdje se nalazi i neki kratak opis o njoj. Želim da naučim sada imena svih mačaka u Veneciji i da idem po ulici i da ih zovem. Mislim da ću sad da odem odmah da pravim ručak i da stavim ove neke stvari koje treba da stoje u frižideru. I popodne u 4 imam onda predavanje, neka ekonomija, tako da prije toga čini mi se da su mi drugari rekli da će da dođu po mene, pa ćemo zajedno da idemo. Ajmo sad da pravimo ručak. Evo živi dokaz da čim se malo odmaknete od centra i turista, apsolutno nema nigde nikoga. Nije ni kasno, sada je možda 6 sati, ali apsolutno nikoga nema na ulicama. Ja ne znam gdje su ljudi sada. Upravo mi se galeb pokakio na glavu, tako da
Super, bit će para i bit će sreće, to je dobro. I evo, došla sam do sobe na kratko samo da se presvučem, obukla sam haljinu i sada idem da se vidim sa dve drugarice iz Srbije. S ovom jednom sam se videla i pre neki dan, znamo se sa glume, a sa ovom drugom se znam sa plivanja. Zapravo, ova drugarica mi je rekla da idemo na jedno mesto koje je kao studentsko i stvarno je jeftino. Mislim da mi je rekla da je Aperol 1,70 € i također postoji neka gondola sa kojom možete kao da priđete s jedne strane kanala na drugi, isto nešto jako jeftino. To bi ona rekla, možemo da nazovemo ovaj dan ko kaže da Venecija mora da bude skupa. To mi je jako zanimljivo da pronalazim tako neka lokalna mesta ili studentska mesta koje su naravno pristupačnija, pošto i ja svakako ovdje živim pod određenim budžetom, tako da prenosit ću vam svakako i te neke informacije iz prve ruke. Do malo pre sam bila na fakultetu, kao što ste mogli da vidite, i pokakio mi se galeb na glavu dok sam čekala svoj vaporeto. Mislila sam da je to samo za sreću, ali kažu ljudi, bit će i para. Radujem se tim parama, ali ih i dalje ne vidim. Uglavnom, još jedna novost, ne znam da li sam vam rekla u ovom ili u prethodnom vlogu, mislim da je u ovom, da se krajem ove godine zatvara ovaj kampus zato što će da ga renoviraju. I onda su mi ovi ljudi koji su nadležni za studentski dom javili danas da mogu da se prebacim u taj neki drugi. Tako da sam potvrdila svoj prelazak od 1. novembra. To ću vam sve svakako snimati u nekom od narednih vlogova, cijelu tu selitbu, i to nije baš da se radujem jer imam milion stvari, ne znam kako ću da ih prenesem, ali eto, mislim svakako moram da se prebacim, pa bolje što pre. Idem sad na brzinu da jedem, da me drugarica ne bi čekala, i onda krećem pa vam snimam dalje avanture. Kaže meni drugarica, retrogradni Merkur je, zato ti se pokakio galeb na glavu, ali evo, ovo je sada dokaz da stvarno jeste. Znači, nikad mi se ovo nije desilo sa konzervom i sad ne znam, mislim, morat ću nožem da otvorim. Super! Evo, kao što vidite, cijena je 2 €, ali ako ste rezidenti, to jest posjedujete tu neku karticu koju ja trenutno imam, onda je samo 0,70. Super! I u suštini, evo, samo pređite odavde do druge strane, ali ko želi da doživi iskustvo sa gondolom, svakako se više isplati nego da plaćate 80 €. Evo kako biste mogli lakše da se snađete, ovdje je Cadoro i odmah u sljedećoj uvalici možete da uzmete gondolu i da pređete kanal za 2 €. I evo, samo da vam se javim, vratila sam se sad sa ove žurke, bilo je definitivno drugačije od onoga što sam očekivala. Nekako me je podsjetilo i na te neke žurke iz filmova, tako da je bilo zanimljivo prisustvovati i prosto doživjeti tako nešto. To je svemu bilo lepo, nadam se da ste uživali u današnjem danu i da vam je bilo zanimljivo. Hvala puno što ste pogledali ovaj vlog, ljubim vas i vidimo se uskoro. Ćao! Jedan mali update života, pošto vam nisam ispričala ovo večer kad sam se vratila sa žurke. Ja i dalje ne vjerujem šta će meni sve da se desi, ali okej. Kao što ste mogli da vidite, bio je jako lud dan i ja sam otišla kasnije na tu žurku sa Cimerkom i njenom drugaricom. Cimerka mi je iz Mađarske, a drugarica njena je iz Francuske, i sad sam im ja ispričala priču kako kada vam se pokaki ptica na glavu, iako je to kod nas uglavnom golub, ali postoji kao vjerovanje da će vam doći neke pare i da ćete biti srećni. I ja rekao, eto, ne znam, u Beogradu mi se desi da nađem neki novac na podu, ništa sad nešto pretjerano velika cifra, ali desi se, mislim, ne čak ni toliko često. Ja rekao, u Veneciji mi se još uvijek nije to desi. Pritom ja ovdje nisam ni 3 nedelje, ne znam odakle mi uopšte ta misao u glavi. Nisu prošla 2 sata, mi smo krenule kući, idemo nekim sad uličicama, ne znam ni kuda smo išle, tražile smo stanicu za vaporeto. I ja samo u jednom momentu ugledam neki flyer na podu i iz njega vire pare. Vidjela sam prvo da viri 50 € i ja se sagnem i podignem 200 €. Ko mi ne veruje, ja imam evo sliku kao dokaz. Mislim, ni ja ne verujem da mi se to desilo, ali...
Verovat ćemo da je do ptice, ali naravno pitala sam ih da li želite da podelimo, one su rekle ne, pošto si ti to našla i videla. Naravno, pošto je to bio samo flyer, nije bio nikakav kontakt, lična karta ili nešto čime bih mogla da pronađem osobu koja je to izgubila. Da je bilo, svakako bih pokušala da pronađem ili da je neko tu prošao dok smo mi prolazile, ali zaista išla smo pustim ulicama, ko zna u kom momentu je to nekome ispalo. Ali eto ljudi, čuvajte svoje pare kada šetate i bilo gde da ste i na putovanju i kod kuće, pošto eto nekima kao što sam ja se posreći to da nađu. Pola sam sačuvaj, pola sam potroši. Hvala univerzumu što mi je poslao poklon za rođendan.